Ti brane tebe računavkom petom. Vodi ga! Ti broji! A jebem ti ljudi, pa nije jebem ti ljudi, nego realno jebi ga. Oni broje, ja ne njih A brojim. Zorane zajebite to. Ja ne brojim. A vas Zorane zajebite to. Zajebite to ti ja, pa ne možete vi više to da radite. Nema smisla uopšte. Ajde bre, ne svirajte kući. Gospode neko putala. Izađe. Ima. Šta bre ima? Moja bre da pravite putala. Oni da brojiš. Nije me nitko ne ljutio. Brani, uđi broj. Oooo, komšija. Ne, komšija. O, komšija kojom snaku. Ne bunim se, nego ne volim da slušam ove gluposti. Ko si pitate? Pa samo ne govorim moje ime ne možeš niko. Ja, naravno. Zašto da dignem? A nemaš šta da... Pa ne znam za koga, brate. Ja sam za sve. Zorane! Danas stavljam na prodavnicu i tamo na prodavnicu i tamo. Ti ne znam pravo šta piše sa prodavnicu. Siju! Na neka mesta si išao kuću do kuće. Hajde, idi da se ti kmet. Kako se znala, ja dođu s ovaj... Ja put preko Jugoslavije vidim gužu. 7-8 dana tu u ovoj familiji. Kako nemaš, ja znam, ja sam šlo. To je čisto. Diži ruku! Digni ruku idem. Diži ruku! Onda diži, brema. Sivo muži. Mesec dana vozi besplatno za vas. Pedo. Kaži bate. Koja legenda, pa to tebe. Broj ti, poštare Hugo krade. Krade, pa ne, šta radi? Stiga. Prolazi ga broji. On broji zašto ima ispred. Ima nema. Gotovo! Gotovo! Sve što